Pazi, ima svako jakih rakije. Recimo brlja. Šta da ti pričamo o brlji? Brlja ko brlja. Neke brlje budu jake, ali mahom nisu jake. Piješ, piješ, nikako da se napiješ. Ali kad se napiješ, nikako da se otrezniš. Ušamutite, pomutite. 7 dana pretrčavaš od kuće do nožnika. Onda imaš, recimo, jakih rakija. Neke te odmah obale, a neke te malo puste, pa te posle tresu. Recimo, izađeš iz kuće poradi sebe i ništa, ideš pravo. Ono. Bavi se tamo, jel? Ali kad se vraćaš osmica do osmica, ne znaš gde ti je glava, obaljen si, gotov si. Ali, najneobičnija rakija među rakijama je kljaka. Kljaka je rakija oskudičarka. Kad ne rodi šljiva i grožđe, pravi se od aptovine, to je neki korov neki. Kljaka. Ta kljaka, to je čudo drakija. Ali šta je kod kljake neobično i čudno? Šta? Kljaka, kažu, udara u jedno koleno. Pazi, samo u jedno. Levo ili desno, sve jedno je. Ali, pazi, udara samo u jedno. Lepo kljakaviš. Ne teturaš se onako ko svi pijanci. Ne, nego čopkaš. Ali, pazi, ne čopkaš stalno na jednu nogu. Ne, ne, ne. Malo čopkaš na levu nogu, malo desno. Malo na levu, pa malo na desno. I sve tako dok ne čopneš jednom na obe noge, onda. Srećom uvijek se tu nađe neki jendek da predahneš. Tako. I ne znam zašto sam tebi baš ovo ispričao, ali ko zna. Ako ne tebi, može nekom drugom da zatreba. U svakom slučaju ni tebi, ni onom drugom ne može da škodi. O čim nešto ne škodi, to znači da koristi.